Dragi moji prijatelji skijanja, evo nas ovde u poslednjoj februarskoj nedelji na Kopaoniku. Izašli smo šičarom krčmar ovde na samo podnožje vrha Kopaonika ispod radarske stanice. I pošto smo malo pre snimili kako izgleda bajpas kada se spuštate sa Pančićevog vrha i uključujete se na stazu krčmar, sada ćemo snimimo desni krak, to je ovaj novo probijeni krak na koji ljudi još uvek nisu navikli, koji je komforniji, širi, bezbedniji, nalazi se, znači, u odnosu na žičaru s desne strane, deli ih samo jedna ograda. Prošli smo malo pre kada smo radili taj bajpas sa Pančića tom starom, levom stazom praktično sada krčmara, a sad idemo na tu desnu i onda ćemo dole zaokrenuti i napraviti bajpas prema Pančićevom vrhu, odnosno prema žičari iz Duboke koja vuče na Pančićevom vrhu. Pa ćemo da vidimo kako to izgleda. Evo, ova staza je šira, trebalo bi da je bezbednija, istovremeno pruža veće mogućnosti i za kvalitetnu vožnju i za uživanje u bržoj vožnji. Normalno, imajte u vidu da je sada temperatura nekih 7 stepeni u plusu i da je kvalitet snega takav da ne možete da očekujete nikako neke malo ozbiljnije zahvate u smislu brzine ili puštanja skija da baš idu u punom kapacitetu na način kako idu. Evo kako izgleda. Stvarno je perfektno urađena ova dodatna staza sa krčmara i daje jedan kvalitet koji je apsolutno nedostajao. Ovo je taj stari deo koji je uži, duplo uži od ovoga. A ono što je posebno interesantno, to je da ova staza nije opterećena, iako su gužve na žičarama izrazite. Evo vidite, ovde može da se lepo i karvuje, da se pravi širi karving zaboji, pošto znamo da ne možemo da idemo mnogo brzo zbog kvaliteta snega, onda barem da uživamo u ovoj vožnji. Eto vidite, sad tu je jako važno da vodite računa, tu sad treba oštro levo da se skrene. Imate bajpas gore iz ovog levog kraka i onda se ide direktno dole ka, znači, početnoj stanici žičare Pančić. Evo, taj deo je kroz šumu, nešto je uži, on je malo neki put i ledeniji, neki put je terećen početnicima, neki put skije školama, ali u svakom slučaju trebate obratiti pažnju i ne dozvolite nikako da ovde pustite da nekontrolisano krenete, jer to znači problem i za vas i za nekog koji je iza vas ili ispred vas. Evo nas, to je početna stanica žičare Pančić iz Dugljuline Duboka i mi ćemo se tu uključiti sada u red i nadam se da ćemo vrlo brzo se izvući gore na sam Pančićev vrh. Veliki pozdrav za sve vas, vaš ski inspektor Tika Simić.